Jutros koji minut posle 9 sati deo Stare Pazove u blizini vatrogasnog doma bez najave ostao je bez struje. Na licu mesta smo zabeležili da su radnici Elektrovojvodine radili na postavljanju novog stuba. Goran Radić, odgovorni rukovodilac radova, nam je rekao da se stub pre svega menja zbog bezbednosti saobraćaja i građana. Menjamo ovaj betonski stub koji je u subotu ujutro negde 7 sati polomljen, tako da mora zbog bezbednosti i saobraćaja i prolaznika, znači mora zamena toga. A kako je stup polovljen? Šta se desilo? Pa, vozač, ne znam sad kakav je bio, ali promašio sve moguće podaju stup, što se vidi. Prema vašoj proceni, koliko će vam trebati vremena da ovo zamenite? Jedno, 2-3 sata, prilike. I onda će biti snabdevanje normalizovano? Okej, okay. Biće okej, okay, sve. Đorđe Radosavljević Zapora, vlasnik frižerske radnje, je za radnik Elektrovojvodine spremio tople napitke, a u vreme udara vozila u stub bio je nekoliko metara daleko. Ja mislim da je ovo sremački običaj kada vam dođu neki, da li zvani ili nezvani gosti, prijatelji, a s obzirom da rade ovi radnici iz Elektrovojvodine, rade u otruženim uslovima, smatram da je to jedno ljudski popiti kafu, zagrejati se, jer će nam oni za u roku 2-3 sata brzo intervenciju doneti i tu dugo čekanu struju. A vi ste jedan od očevidaca, vi ste videli kada je ovo vozilo udarilo u stup? Do duše, ja sam bio u lokalu i čuo sam udarac. Kada sam izašao, video sam Renault Megane koji je udario u stup. Zahvaljujući zaposlenima u javnom komunalnom preduzeću Vodovodi kanalizacija, u prilici smo da emitujemo ekskluzivni snimak saobraćajne nezgode koji su snimile sigurnosne kamere ovog preduzeća. Snabdevanje električnom energijom normalizovano je oko 13 sati.